Dragi naši gledaoci, imamo tu čast i zadovoljstvo da je sa nama danas Jelena Nedić. Ona je profesor na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu, predaje ruski jezik. Pomaže Bog, Jelena, i dobro nam došla. Bog pomogao, bolje vas našla. Kažite nam za početak nešto o vašem predmetu i možete nešto o sebi da nam ispričate. Kao što ste rekli, ja predajem ruski jezik na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu. Inače sam filolog rusista, ali sam i srbista. Završila sam ruski jezik i književnost sa poznavanjem srpskog jezika u Moskvi, gde sam i rođena i gde sam i odrasla. I eto tako, igrom slučaja sam se našla u Beogradu. Ovde sam udata i ovde živim i radim. I radim na Bogoslovskom fakultetu, radim zapravo u svojoj struci jer sam završila Pravoslavni univerzitet Sveti Tihon u Moskvi i predmet koji predajem jeste strani jezik, ali je strani jezik struke, to jest ruski jezik u teologiji. I naravno imam neki konkretan plan i program koji uvek ispunjavamo i prema kom radimo, ali pre svega cilj mog rada je da zainteresujem studente i da nekako da ih upoznam sa ruskom kulturom, sa realijama života u Rusiji, sa ruskim temperamentom, da im približim Rusiju takvu kakva je i kakvu je ja volim. I svakako pre svega želim da i oni zavole Rusiju i da se zainteresuju jezikom i kulturom i bilo bi možda previše ambiciozno da kažem da želim da ih naučim da uče samostalno, ali to je tako, želim da ih nekako podstaknem da se interesuje sami i da nastave da uči jezik i dalje, jer svakako ono koliko mi učimo to nije dovoljno da bi se jezik naučio, ali je dovoljno da ih upoznam toliko da oni sami zažele da ga uče dalje i to je najvažnije. Ako uspem u tome. Kažite nam, vi ste priredili dragocenu knjigu Savremena ruska pravoslavna pedagoška misao. Kako je došlo do te ideje? I kad ste radili? Da, zapravo knjiga je izašla sa malim zakašnjenjem, nisam sada sigurna, možda godinu, dve je čekala, ali je izašla je na kraju na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu, što mi je mnogo drago, ali inače u mom sećanju ona je povezana pre svega sa dobrom voljom oca Zorana Krstića, jer suprug i ja smo već neko vreme sarađivali sa izdavačkom kućom Kalenić i izdavaštvom Eparhije Šumadijske. I eto, otac Zoran nas je tada zamolio da pripremimo neki zbornik na tu temu za neki konkurs. Međutim, to nije na kraju bilo za taj konkurs, ali mnogo mi je drago jer zahvaljujući toj ideji knjiga je uopšte nastala. Ja sam se prihvatila tog posla sa velikom radošću i zadovoljstvom jer mnogo volim tu tematiku i od uvek sam je voljela još od kako sam bila student sama, mnogo sam se interesovala za tu tematiku i svakako već sam nešto i znala i od materijala i bilo mi je zaista zadovoljstvo da radim na tim zbornikom. Vi predajete studentima i majka ste. Po vašem mišljenju, šta bi to podrazumevala pravoslavna pedagogija? Pa, pedagogija je nauka o vaspitanju i obrazovanju. Pravoslavna pedagogika bi trebalo da podrazumeva vaspitanje pravoslavne ličnosti. Međutim, meni se ta formulacija nekako ne dopada. Ja bih rekla da pravoslavna pedagogija je pedagogija koja pored dostignuća svetovne nauke oslanja se na
iskustvo pravoslavne crkve. I ona može da obuhvata zapravo i sva dostignuća pedagogije i psihologije na kraju krajeva, jer je to nerazdvojeno. Vaspitanje i psihologija je nerazdvojena. I koja se ne suprotstavljaju jednostavno pravoslavnoj veri, koje su u skladu sa pravoslavnom verom. I to je već stvar i pedagoga šta će on da koristi u svom iskustvu, u svom radu. Tako bih nekako formulisala. Da li to može da se primeni u radu sa studentima, po vašem mišljenju? Iz vašeg nekog iskustva? Da li... Iz mog iskustva može da se primeni u radu i sa studentima i sa decom školskog uzrasta i u radu sa ljudima inače, jer je to mnogo važno da mi poznajemo i pedagogiju i psihologiju ako radimo sa ljudima. I kao što ste rekli, ja sam i majka, imam decu i to mnogo znači pre svega i jednostavno u odnosima sa sopstvenom decom. Eto, imam 3 dece i svako je drugačiji. Prema svakom moram da imam individualni pristup. I svakako ta neka poznavanja mogu da kažem da mi svakako znače, iako je greška misliti da možemo sada da pročitamo neke knjige iz pedagogije, onda nećemo imati problema nikakvih u radu sa decom ili u odnosima sa sopstvenom decom. To je velika greška, ali svakako mi mnogo nam koristi, mnogo nam znači da jednostavno razumemo šta se dešava sa nama. Koji su po vama danas najveći problemi u školstvu? Ja bih rekla pre svega da ja možda nisam kompetentna da govorim za savremenu školu jer nikad nisam radila u školi, ali rekla bih možda uopšteno i iskustva svoga kao roditelja jednog đaka, da ono što meni smeta to je možda odsustvo nekog individualnog pristupa upravo. Neki univerzalni pristup koji podrazumeva isti odnos prema svima, koji ne dopušta, ne ostavlja mogućnosti jednostavno i prostor za neko kreativno razmišljanje dece, studenata, ta neka standardizovanost koju bismo mogli da izbegnemo u principu, ali je to potrebno raditi na nivou celog sistema, jer svakako ne mogu da govorimo o konkretnim nastavnicima. Svaki nastavnik radi kako najbolje može i zaista to je tako, ali na nivou sistema bi možda moglo nešto da se promeni. Kažite mi, da li je ispovest važna za decu, po vama? Pa svakako pitanje ispovesti je vrlo važno pitanje, pre svega zbog toga što ispovest može da ostavi kako pozitivne, tako i negativne posledice kada govorimo o deci. Zato je to zaista vrlo važno pitanje i možda o mom stavu dosta govori naslov teksta koji sam odabrala za zbornik o kome je danas reč. On glasi dečja ispovest ne naškodi. I to je najvažnije kada govorimo o dečjoj ispovesti i najbitnije je da jednostavno podrazumevamo da je to individualno pitanje, individualno prema svakom detetu i što se tiče i deteta i duhovnika i roditelja na kraju krajeva koji podstiče u nekom smislu dete, ako je to malo dete ka tome. I najvažnije je da tu ne bude nikakvog prisiljavanja. To je najvažnije. Da to bude neka potreba deteta, pre svega. A već pitanje kada treba da dete da počne da se ispoveda, kod koga, koliko često, to je sve individualno i na to naravno niko nema odgovor. Tamara Florenska u knjizi koju ste
priredili pisala je o pedagogiji poverenja. Kako biste to približili našim gledaocima? Pa, Tamara Florenska u svom radu opisuje različiti pristupi u vaspitavanju dece u različitim porodicima. I iz svega toga nam postaje potpuno očigledno da svaki problem u učenju kod deteta ili u njegovom ponašanju pre svega potiče iz porodice i iz odnosa sa roditeljima. I ovde je već najvažnije da taj odnos bude harmoničan. A harmoničan odnos može da bude samo ako postoji ljubav između, kao prvo ljubav roditelja prema detetu, onda i ljubav deteta prema roditelju i poverenje, uzajamno poverenje. Ali to je već nešto opet toliko individualno i toliko je ta tema komplikovana jednostavno. Možemo mnogo da govorimo o tome, ali da navedemo možda neke primere. Jednostavno da ponekad roditelji, koliko im se čini, toliko vole svoje dete, da dopuštaju detetu sve, razmaze dete, ali treba da mi shvatamo da to zapravo nije ljubav, nego egoizam. To je želja da roditelj dobije lepe emocije, trenutne, kratkovremene, ali ničemu dobrom ne vodi. Isto tako, u vaspitavanju ne bi trebalo, poput takvog odnosa, pored takvog odnosa ne bi trebalo da bude ni suprotnog odnosa kada se dete prisiljava. Treba da stvaramo neki odnos iskrene poslušnosti iz ljubavi, a ne iz straha ili iz nekih drugih razloga. A takva poslušnost može da nastane upravo kada roditelj ima poverenje prema detetu. Meni je ova tema posebno nekako bliska i od detinjstva sam znala da odrastam u posebnoj porodici, jer zaista i posle kad sam odrasla već čitala neke knjige, zaista sam se ubedila u tome, jer moji roditelji su me tako odgajili. Nikad nije bilo tu nekih zabrana, možda u nekom uzrastu koji se više ni ne sećam, u najmanjem uzrastu svakako, ali u principu roditelji su imali poverenje prema meni. Sve je išlo kroz razgovor, kroz dijalog. O tome govori i Tamara Florenska. Da je u odnosu poverenja, kada roditelj ima poverenje prema detetu, onda i dete ima poverenje jer ne osjeća taj pritisak i ne osjeća da mu se sve popušta, pa onda ni roditelj više ne zna šta da radi sa takvim detetom, nego ima poverenje prema roditelju i želi da ga čuje. I onda se stvara dijalog. Taj dijalog je najvažniji u pedagogiji. Recimo, to možemo da nadovežemo i na pitanje oko savremenog školstva. Eto, recimo, taj dijalog fali. Mi imamo nastavnika koji je autoritet i imamo tačan ili netačan odgovor s druge strane. I sve to ne podrazumeva neki dijalog. A dijalog je jedini način da se nešto nauči iz sopstvenog iskustva. Onda se ne uči kao lekcija, nego se uči iz sopstvenog iskustva. Tako da taj pedagogiju poverenja bih okarakterisala upravo kao dijalog između roditelja i deteta ili nastavnika i deteta, na kraju krajeva, što je možda jedino gde postoji taj dijalog, to je fakultet gde manje više može da postoji i to je najvažnije. To je zaista i za studente najvažnije i studente ožive kada vide da profesor želi da ih čuje i kroz to najviše im može da nauči. Kako biste našim gledaocima pojasnili šta je to duhovno moralno vaspitanje? Pa, pre svega treba nekako odrediti duhovnost i moral. Pa duhovnost je, doduše,
da počnemo od morala. Moral je nešto spoljašnje, neke norme i principi, a duhovnost je nešto unutrašnje što nas uzdiže iznad fizioloških potreba ili iznad nekog racionalizma, suvog racionalizma. I duhovnost i moral su suštinske osobine ljudske ličnosti na kojima se na kraju krajeva temelji ljudska duša. A za duhovno-moralno vaspitanje je najvažnije da mi pružamo deci duhovno-moralni sadržaj, da bi cilj toga bio formiranje neke samosvesti kod deteta. Vi ste napisali biti pedagog je najodgovornija profesija. Koliko su danas ljudi svesni ove činjenice? Pa dobro, jedna od najodgovornijih profesija svakako. Možda zvuči neočekivano, ali ja bih rekla da meni deluje da su ljudi, da je dosta ljudi svesno toga. Problem je da većina ljudi nisu svesna da svaki roditelj je pre svega najvažniji pedagog za svoje dete. Za toga možda nisu svesni, iako imaju veliko poštovanje prema nastavnicima u školi, jer ipak pretpostavljam da svako ko ima dete koji ide u školu upoznato je sa svim tim problemima, koliko je to zapravo teško raditi sa decom i naći sa njima kontakt i još i naučiti nečemu. Ali nisu svesni da svako od njih je pedagog u svakom trenutku svog roditeljstva. Sa vašim suprugom ste preveli knjigu Razvojna psihologija i pedagogija za nastavnike i roditelje. Kakav utisak je na vas ostavila ova knjiga, odnosno udžbenik? Pa, svakako ostavila je veliki utisak i zato sam imala želju da ona bude prevedena i izdata. To je knjiga moje profesorke, kod koje sam ja slušala predavanja u svoje vreme. I zaista knjiga koja znači i roditeljima i predavačima i inače bilo kome ko radi sa ljudima, jer govori o uzrasnoj psihologiji, to jest razvojnoj psihologiji i govori o tome kako treba pedagog da se ponaša u kakvim situacijama u tim fazama razvoja. Obuhvata ne samo dečji uzrast, nego i već zrelo doba svake osobe, što je isto vrlo važno za nas. Kažite nam, zašto je po vama važno da pored svog maternjeg jezika naučimo bar još jedan strani jezik? Zato što kroz jezik upoznajemo ne samo jezik kao sredstvo komunikacije, nego upoznajemo i celu kulturu koju prihvatamo, ulazimo unutra nje i jednostavno postajemo bogatiji za još jednu kulturu, što nam pre svega pruža mogućnost da sebe i svoju kulturu da sagledamo sa strane. A to je jako važno, da mi znamo da postoje različite kulture i kroz to izdvojimo možda ono suštinsko i ono površno i u našoj sopstvenoj kulturi, u našim sopstvenim životima. Recimo, mogu da kažem da je meni bilo jako važno i mnogo je mene promenilo poznavanje srpskog jezika i srpske kulture samim tim, jer sam upoznala i srpsku crkvenu tradiciju, iako je u Srbiji pravoslavna crkva i u Rusiji je pravoslavna crkva, ta tradicija se mnogo razlikuje, mi nismo svesni koliko se razlikuje. I onda kroz te razlike i sličnosti mi možemo upravo da vidimo suštinu, da vidimo srž i da shvatimo šta možda nije toliko važno, a zbog čega se ljudi svađaju, oko čega ne mogu da se slože, zapravo da to nije ni toliko važno, a suština je ista svuda.
I poznavanje drugog jezika pomaže nam da dođemo upravo do te suštine. To je zapravo u nekom smislu i cilj mog rada sa studentima, ono što sam govorila na početku, da želim da studente upoznaju i rusku pravoslavnu tradiciju. Možda ima i nekih loših strana i boljih strana. Nama sve to bude od velikog značaja. Kažite nam, kakav je Srbija ostavila utisak na vas? Ja mnogo volim Srbiju i mislim da Rusi inače mnogo vole Srbiju. Svaki Rus kada dođe u Srbiju oseti tu nezasluženu, bezuslovnu ljubav Srba prema sebi. Dugo sam se borila sa nekim stereotipima i doduše i sada se borim, jer želim da Srbi recimo vole Rusiju ovakvu kakva je zaista, a ne neku sliku o Rusiji. Jer iako Rusija ima mnogo više mana nego što Srbi znaju, ja je mnogo volim i verovatno ipak je to moja otadžbina, verovatno je volim ipak i više od Srbije. Ali Srbija je zaista neverovatna zemlja, toliko topla, puna srdačnih ljudi i jednostavno zemlja sa velikom, bogatom istorijom. Iz vašeg životnog iskustva šta biste poručili našim gledaocima? Pa pre svega, nemam sad neko bogato iskustvo da dajem neke pouke, ali pre svega kao nastavak ovog našeg razgovora o pedagogiji, mogla bih da kažem da je meni najvažnije i u mom radu sa studentima i jednostavno u životu inače i u odnosima u porodici, da pre svega ja budem zainteresovana u ono šta radim. Jer ako ja nisam zainteresovana, onda niko neće biti zainteresovan. Ni deca, ni studenti. I druga stvar je da budem iskrena i da se trudim da budem iskrena. I to je zaista mnogo važno za sve. A posebno kada je reč o pedagogiji i pravoslavnoj pedagogiji, kada govorimo o veri, kada radimo sa decom ili mladim ljudima na koje svakako ostavljamo neki trag ostavljamo, da li želimo ili ne želimo. Najvažnije je da budemo iskreni sa samim sobom, da ne dajemo odgovor koji bi trebalo da bude pravilan, ali mi nismo sigurni u to, nego da odgovorimo najiskrenije moguće, da formulišemo ponekad ja i sama sebi konačno formulišem neke odgovore kada me moje sopstvene deca nešto pitaju. I to je važno, ta iskrenost uvek. Kažite nam, da li nešto trenutno prevodite ili da li imate u planu neki prevod, da kažemo za naše gledaoce koji su zainteresovani? Hvala na tom pitanju. Meni je mnogo drago da kažem da je konačno priveden kraju celokupan dnevnik oca Aleksandra Šmemana, na kojem smo suprug i ja, pre svega suprug, jer je to prevod na srpski jezik, radio, ali mi oko svake knjige sarađujemo dugo i mukotrpno i to je bio zaista dug rad, obiman rad i znam da mnogi ljudi čekaju da taj dnevnik izađe, eto i mi jedva čekamo, a sada je on već u štampariji. Trebalo bi da do kraja godine izađe u izdavačkoj kući Kalenić. I važno je da naglasim da možda neko ne zna, on je mnogo obimniji od onog dnevnika koji već postoji, jer on obuhvata zaista sve što je bilo pronađeno bez ikakve, da kažem, cenzure, jer inače ova verzija koja je bila prevedena, ona je mnogo skraćena od strane pokojne popadioca Aleksandra Šmemana. Eto, to je bila neka njena odluka. Posle toga je dnevnik ipak bio izdat celokupan na ruskom jeziku i to je prevod sa ruskog. Međutim, bio je i dopunjavan čak i nekim delićima koji su negde na engleskom izašli. Jelena, hvala vam što ste bili naš gost i nadamo se da ćete nam doći opet. Hvala vama na pozivu, bilo mi je drago i bilo mi je zadovoljstvo.